Ako dragi gledalci, nalazimo se u Xtreme Gymu, a vi ćete vidjeti jedan zanimljiv trening. Naravno, sa nama je Miloš Stanojlović. Ćao Miloše. Ćao Ljubiša. Pa ovako, radit ćemo vežbe za ruke i za ramena. Vežbe se rade u parovima i znači veoma je mali prostor potreban da bi se radile vežbe. Možete raditi u prirodi, u stanu, u kući. Ako to su vrlo praktične vežbe, dragi gledalci, ja mislim da će im biti zanimljivo. To mogu da rade, znači, kod kuće, sa svojim partnerom, sa porodicom, je li tako? Naravno, naravno. Da. Dečko, devojka, ako nemaju šta da rade, nek vežbaju. Da, u slobodno vreme. Ovako, Miloše, ja ću te sad ostaviti da pokažeš ovaj zanimljiv trening našim gledalcima. Evo ovako, radit ćemo 6 vežbi. U parovima sa nama je Marija koja će mi asistirati. Prva vežba koju ćemo raditi jeste početni položaj, iskorak jednom nogom, upor šakama, odnosno dlanovima, i guramo jednu ruku, pružamo otpor, a partner nam ne da. Tako radite jedno 20-ak ponavljanja, proizvoljno. Znači, možete raditi i 10 ako vam je veće, ako vam partner pruža veće opterećenje. Radi mišići tricepsa i grudni mišić. Idemo na drugu vežbu. Sljedeća vežba, početni položaj, rasporačni stav. Znači, stopala su u širini ramena. Stavljamo dlan od dlan sa partnerom. Znači, i spuštamo se u sklek. Jedna, druga strana, prva, druga. Tako, otprilike isto 20-ak ponavljanja, između svake serije, pauza od jednog minuta. Okay. Idemo na sljedeću vežbu, treća vežba, upor ležeći, stavljamo, znači hvatamo šake partnera i prvo radi onaj koji je dole, gura partnera i pušta ga da padne. Imitacija skleka. Tako, nekih 20 ponavljanja i zatim partner radi. Druga varijanta, partner se spušta dole. Ok. Isto nekih 20 ponavljanja i između pauze 1 minut da bude. Dragi gledalci, uradili smo treću vežbu, prelazimo na četvrtu vežbu. Ja se nadam da vam nije bilo teško. Rekao sam, znači, ako je teško, smanjite samo opterećenje, slabije gurajte i bit će lakše. Idemo sljedeću vežbu. Partner leži dole. Partner radi trbušnjake, dok drugi radi sklekove, znači raširene noge. I jedan radi sklek, drugi se podiže u trbušnjak. Sklek, trbušnjak. 20-ak ponavljanja i pauza od 1 minut. Evo ovako, završili smo četvrtu vežbu, prelazimo na petu vežbu. Između vežbi bila je pauza od 1 minut. Svaku vežbu možete raditi po par serija, 3 do 4 serije, po 20 ponavljanja. Sljedeća vežba, partner leži, hvatamo partnera za podleticu i prva varijanta je da se partner podiže, a mi ga držimo. Znači, radi mišići leđa. A druga varijanta je da mi podižemo partnera, odnosno imitacija veslanja. Ruke idu usko uz telo i blago su savijena kolena. Kada smo završili petu vežbu, idemo na sljedeću vežbu, ja se nadam da vam nije teško. Birajte s kime ćete da radite, nemojte da birate mnogo lake partnere, niti mnogo teške, nećete moći da uradite kako treba vežbu. I kada smo završili petu vežbu, prelazimo na sljedeću, šestu i posljednju vežbu.
partner nam okreće leđa, puštamo partnera da padne, ali da padne toliko da ga mi vratimo u početni položaj. Ok, može Marija. Op. Stav je proizvoljan, možete da stanete raskoračni stav, a možete napraviti iskorak jednom nogom da vam bude lakše. Vežba nije baš laka ako uzmete teškog partnera, tako da birajte partnera neke svoje težine. Ok, 20 ponavljanja. Kada smo završili, pravim jednu pauzu, naravno iskrena, lagana nakon treninga. 6 vežbi koje možete raditi svaki dan. Ne treba vam puno prostora, praktične su vežbe.